potrebu za pekaru našu koju imamo, potrebni su nam radnici, jedan pekar i dva pomoćnika pekara. Inače, imamo odličnu i dugogodišnju saradnju sa nacionalnom službom. Međutim, što se tiče ove strukture radnika, moj utisak je, ne samo utisak, mislim da će se potvrditi da je malo teži. Znači, evo, tu smo već nekih više od pola sata, bukvalno nismo imali ni jednog zainteresovanog kandidata za tu vrstu posla. Vidjet ćemo nadalje, nadam se da će se neko javiti.